Nastavljamo praksu da sednice Saveta za komunalne delatnosti održavamo u sedištima preduzeća za čije poslovanje smo odgovorni, kazao je predsednik tog radnog tela Milan Ogar, obrazlažući zašto je današnju sednicu sazvao u prostorijama javnog komunalnog preduzeća Parking servis. Prilika je to da se svi članovi Saveta obaveste o važnim detaljima u radu pojedinih preduzeća i da pomažu u kreiranju poslovne politike. Direktor Parking servisa Ivan Ferko naveo je na početku da to najmlađe gradsko javno komunalno preduzeće ove godine još nije koristilo novac koji je grad namenio za kapitalna ulaganja, ali će verovatno potrebe za tim namenskim dinarom imati kada počne primjena novog zakona o bezbednosti u saobraćaju. Imamo u planu da, ako dođe novi zakon o bezbednosti saobraćaja, da krenemo u projekat video pauka, onda takođe kupovinu i nabavku lisica, takođe u toku nabavka PDA uređaja koje koriste naši kontroli, a po meni najatraktivnije što bi trebali da završimo u toku ovog proleća, to jeste parkiralište za biciklove. Ivan Ferko najavio je i poskupljenje svojih usluga. Nadamo se da će nam i uprave i gradsko veće i Skupština grada izaći u susret, jer po meni parking nije socijalna kategorija, već jeste luksuz i jednostavno ko vozi kola od 5-10 hiljada evra, taj može i da plati recimo 40 dinara parkiranje. Parkiranja u drugim gradovima u regionu su puno viša. Najgora stvar što Novi Sad ima najniže cene parkiranja u celoj Srbiji u ovom momentu. Sada je izvesno da će usluge poskupeti za 8%, izuzev parkiranja u crvenoj i plavoj zoni gde će procenat povećanja cena biti veći. Koliko, znaće se za oko 2 sedmice kada sa osnivačem, gradskom upravom, odnosno gradskim većem, dogovore sve detalje novog cenovnika.